onda zaista, bar mi stariji i malo stariji od mene, pomislimo na dve stvari. Jedna su te omladinske radne akcije, a drugi je Dado. Dado već 50 godina živi, postoji, menja klišeje, bori se, menja svet, menja Beograd, menja Srbiju. Na kraju smo se zaista izborili da tu Srbiju i taj Beograd promeni. Ja moram da kažem da sam puno, puno zahvalan Gorici, Mojević, Darijanu i svima onima koji su pokrenuli ovu priču da Dado ostane beogradski, da ne uđe u priču privatizacije, da od toga ne pravimo neke komercijalne centre, da ne pravimo još 5 spratova ovde, jer svaki kvadrat vredi ne znam koliko hiljada evra, nego smo ga sačuvali i sada mi kao Beograd ćemo dalje u sve to da ulažemo. Ono što očekujemo od svih onih čije ovo mesto kupljenje od vas, najmlađi koji tek počinjete, da tu svoju energiju, svoju kreativnost, svoje nepoštovanje autoriteta, vlasti i svega onoga što je Dado uvek imao sačuvate, da budete isti takvi. I danas kad počinjemo ovu omladinsku radnu akciju, kako je popularno zovemo i tako smo se ovako sjajno obukli, mi stariji koji preživimo ovu zimu, bit će sjajno, da zaista ta akcija traje ne samo dok uradimo ovo dvorište ovde, nego traje dok ne sredimo Dadov, dok ne sredimo Beograd, dok Beograd zaista ne postane svet. Oni ljudi koji su nosili taj transparent su ljudi koji su ili fizički nastali u Dadovu ili su nastali onom moralom, dušom ovde, na ovom prostoru i ovom gradu. I da to bude vaš zadatak.